dalje smo tu i dalje gledate uz jutarnju kafu. Mina Lukić ispred Paramount firma, vaša i naša gošća. Evo, Mina je odmah prokomentarisala kako je ušla u studiju. Jao, evo, kafa, lepo, pripremila se da pije sa nama, je tako, uz jutarnju kafu. Pa gde ćete lepše, evo, ko vas ovako nego mi ovde uz jutarnju kafu dočekamo sa kafom ovako domaćinski, je li tako, Mina? Tako je, apsolutno, hvala najlepše. Lepim povodom sam ovde kod vas. Ali isto tako zbog tog lepog povoda, nažalost, ja nisam stigla ranije svoju jutarnju kafu da popijem. Pa ćemo zajedno sa našim gledalcima. Sada ćemo zajedno sa gledalcima. Rekla sam ja, ko nas prati od početka, od 10.00, da će Mina da dođe, Mina Lukić, i da će nam najaviti jedan lep događaj koji nas očekuje ovog vikenda ili... Tako je, ovog vikenda već od sutra imamo sjajan... Znači petak, subota, nedelje. Tako, petak, subota i nedelje imamo sjajno dešavanje. Za mnoge stvari se sada kaže da su spektakularne, da su neponovljive, ali ja mislim da za ovo o čemu ćemo mi danas pričati ti epiteti zaista stoje i opravdavaju. Disney on Ice, Čarolija na ledu je predstava koja će biti prikazana u petak, subotu i nedelju, znači tri dana ovde kod nas. U nekoliko termina. Tako je, u šest prikazivanja. U petak u 19 časova, subota 11, 15 i 19 i nedelja u 11 i 17. Znači, onako potrudili smo se da, pošto je predstava prvenstveno namenjena najmlađima, da možemo da pokrijemo sve termine u toku dana kada roditelji nemaju obaveze, tako je, i da prosto mogu sve da završe što se tiče i ručka i odmora i učenja i svega. Jedna lepa predstava koja je licencirana od strane kompanije Disney, a naravno da sve što dolazi iz Disneyevog studija i iz njihove, da kažem, radionice mašte je toliko lepo, toliko nežno, toliko emotivno i nadasve poučno, jer je prvenstveno namenjeno najmlađima, a naravno i oni stariji koji budu bili na ovoj predstavi će podjednako uživati i sigurno je da će se vratiti negde u svoje detinjstvo. Ono što je interesantno za ovu predstavu jeste da je u suštini, sami naslov kaže Čarolija na ledu, da je to jedan klizački spektakl. Show Disney on Ice. Tako, Disney on Ice. To je klizački spektakl i klizački događaj. Radnja te predstave je sačinjena iz nekoliko segmenata i inspirisana je Disneyevim likovima i Disneyevim bajkama, a sve to izvode klizači. Njih ima preko 40. A odakle nam dolaze? Oni dolaze iz celog sveta. A iz celog sveta? Znači to nije zapravo naš projekat? Ne. To je projekat kompanije koja je, da kažem, licencirana za ovaj događaj, a što se tiče klizača i ljudi koji se nalaze iza scene, oni su iz svih krajeva sveta. Mi smo imali priliku da se upoznamo sa njime i pre dve godine, kada su prvi put bili kod nas i evo sada ponovo. Onda su bili sa Mašom i Medvedom? Ne, to je nešto potpuno drugo. Tako, to je nešto potpuno drugo. Ovo je isto... Isto Disney pre dve godine su imali samo različite predstave u odnosu na sadašnje i hoću da kažem da njih čine ljudi koji su, mi smo se upoznali sa nekim iz Amerike, sa Kanađanima, ima puno Rusa, Poljaka, tako da zaista su tu. I oni idu zapravo svuda po svetu i sa ovim projektom i predstavljaju se. Tako i oni su na neki način kao... Sad da kažem, kao jedna grupa, trupa koja ide po svetu i oni imaju period kada su na turneji i što je jako interesantno, to je da ovoga puta oni turneju započinju baš iz Beograda. A znači iz Beograda? Tako je, mi smo prva destinacija, oni su već neko vreme ovde kod nas i vežbali su i trenirali su, tako je, i zapravo od sutra i tokom vikenda svi koji budu bili u areni imaće priliku prvi da vide potpuno nove predstave i neke nove likove. Znači ovo će biti premijera. Ovo je apsolutna premijera i onako mi smo na neki način vrlo ponosni što su oni prepoznali i naš trud i prosto tu lepu i pozitivnu energiju koju je naša publika njima poslala pre dve godine i što su rešili da dođu ovde, da ovde vežbaju i da krenu odavde, tako da... Mislim da negde uzajamno ta lepota i razmjena tih lepih emocija da se osetila
i da će svi uživati, kako klizači, tako i mi u publici. Mi u publici, a kome je namenjena ova predstava, koji je zapravo više manje uzrast? Mislim, roditelji će svakako uživati uz decu, ali konkretno to je uvek. Ne dovodi se u pitanje, jer mi se svi, mi stari se vraćamo u neko naše detinjstvo. Ja mislim da ne postoji kuća koja nema bilo neku lutkicu ili VHS kasetu ili neku knjigu Disneyjevih bajki. Ma mini, Mickey Mouse, to je i dalje. Tako je, to je van vremena i van prostora. Tako je, to prevazilazi sve granice i razgraničenja. Ovo je prvenstveno namenjeno ipak najmlađoj publici. Šta to znači? Od koliko godina? Pa za decu od dve do nekih, na primjer, tako je, od dve do već nekih 7-8 godina, mada naravno mogu i stariji, mogu i bebe, pod uslovom da mogu da izdrže, jer predstave ipak traje. Koliko traje? Traje oko 2 sata i postoji pauza. A ima 2 čina, kako mi to kažemo. A ja sam mislila, baš sam htjela da pitam da nije možda ono sati 15 s obzirom za decu, a ne. Ne, ipak je malo duže. Podeljeno je, tako je. Na samom početku će nas pozdraviti ti fantastični Disneyjevi junaci, Mickey, Minnie Mouse i tako dalje. I onda imamo 4 segmenta, 4 predstave. 4 priče u stvari u okviru toga. Gde su, tako je. U jednoj priči su glavne junakinje Ana i Elsa, to su čuvene princeze iz Zaleđenog kraljevstva koje deca obožavaju. Imaćemo Zlatokosu, Malu sirenu, Lepoticu i Zver. I ono što je potpuno novo, znači taj segment je prvi put postavljen, je priča princeze Vajane. Mi smo imali u našim bioskopima pre, pa ja mislim 2 ili 3 godine, sad ne mogu tačno da se setim, animirani film. Vajana je nova junakinja koja živi na rajskom ostrvu u Polineziji, tako da jedna lepa i uzbudljiva avantura, puna onako misterije i puna nekih lepih, egzotičnih momenata. Hoću da kažem da je za najmlađe, ali isto tako mislim da ćemo svi da podetinjimo u areni za vreme trajanja ovog šova. Hoćemo svakako, kakva je situacija što se tiče karata? Da li ima još karata? Karata ima, ali ne tako mnogo. Tako da ja naravno pozivam vaše gledaoce da što pre odu i da nabave ulaznice. Da, ovoga puta, nažalost, nismo bili mogućnosti da poklonimo, da je ograničeno bilo. Ja se nadam da, negde verujem da će oni doći i sledeće godine, tako da, evo, mogu da kažem da ćemo se potruditi da sledeće godine grešku ispravimo. Ali do sledeće godine... Ali do sledeće godine ćemo mi biti strpljivi. A sad, što se tiče ovih karata, zaista smo se potrudili da izađemo svima u susret i postoje mnoge pogodnosti. Za 3 kupljene karte možete dobiti popust od 10%, za 4, 15%. Određene pakete ste pravili, dobro. Određene, to su porodični paketi. Isto tako mogu se karte kupiti i na 6-mesečnih rata bez kamate, što je isto, ja mislim, jedna posebna pogodnost i da svima odgovara. To bukvalno možete i danas i sutra, pa da se prolongira u narednih 6 meseci otplata. Karte su različitih cenovnih rangova, od najjeftinijih koje su 1000 dinara do najskupljih koje su 4500, ali mislim da uz sve te pogodnosti prosto samo treba izdvojiti vreme da sa porodicom odemo u arenu i da uživamo. Ovo je, ja mislim, šou koji se ne zaboravlja. Deci će prvenstveno ostati u sećanju jer je prepun fantastične muzike, divnih boja, divnih kostima, scenografije, naravno klizačko umeće se uopšte ne dovodi u pitanje. Tako da je zaista ovo događaj koji ne bi valjalo propustiti. Ne bi trebalo da se propusti. Ja sam rekla do sljedeće godine sam htjela da kažem, pošto Mina Lukić pre svega dolazi ispred Paramount filma, tako pa sam ja htjela da kažem do sljedeće godine neko ko nažalost nije u mogućnosti i ko neće moći da proprati ovaj show koji nas očekuje petak, subotu i nedelju u Štark Areni. Ispred Paramount filma, Mina, šta još možeš da nam najaviš u tom smislu, koji filmovi, šta će biti aktuelno? Da, imamo svašta interesantno do kraja
nešto da izdvojimo. Evo koliko večeras se u bioskopima počeće da se prikazuje animirani film Porodica Adams. Jao, jeste. Tako, to je još jedan film onako kog se sećaju i stari, ali evo sada za nove generacije, nove avanture, te vrlo onako čudne i simpatične i smešne, zapravo smešne porodice. Oni nisu strašni, oni su smešni. Simpatični su. Kako da ne, neobični su, ali prosto koja porodica pa nije neobična. Imaćemo nastavak Zaleđenog kraljevstva animirane Disneyjeve avanture, isto tokom ovog meseca. Imaćemo i neke komedije, neke horror filmove u decembru, tako da onako za sve, zapravo za ljubitelje svih žanrova i za bioskopske posetioce svih uzrasta. Tako je, imamo sve. I jako je važno, to se zaista uvek svi trudimo da napomenemo, posebno za mlađu publiku, kvalitet filmova za njih je sve bolji i bolji, sinhronizacije su fantastične. I na taj način se i mi u filmskoj distribuciji i naše kolege prikazivači iz bioskopa trudimo da negujemo publiku i da im se usadi ljubav prema filmu i kultura odlaska u bioskop, što mislim da je jako važno. Trenutno, koji je film najgledaniji, a koji je Paramount film zapravo distribuirao? Tako je, to je, ja mislim da će to tako i ostati do kraja godine, ali nemojte me držati za reč, ali trenutno sada to je Kralj lavova, Lion King, animirani film. On je zaista napravio jedan onako lep bum, lep iskorak i vratio publiku u bioskope i stariju i mlađu. Mi smo ga prikazivali i kao titlovanu i kao sinhronizovanu verziju i podjednako su sale bile pune. Tako da, kada je nešto lepo i dobro i kvalitetno, nema veze koliko se puta ta priča ispriča, ona će uvek doći do srca onih koji imaju namenjena. Uvek. Mina, znači rekli smo gledalcima da nismo u mogućnosti da im obezbedimo ove karte za show koji nas očekuje ovog vikenda, ali evo, nismo se dogovarale pre nego što smo se uključile uživo u ovaj program. Da li postoji mogućnost da poklonimo nekim, recimo, dve karte nekom gledalcu koji se bude prvi javio na ovaj broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima za neku od recimo projekcija, mi ćemo se dogovoriti recimo da se oni vama jave i da im ostavite za film. Za film to nije nikada problem, apsolutno. Evo, uspjeli smo, znači nismo uspjeli za ovaj show koji nas očekuje na ledu, ali za show u bioskopu svakako. Ali za show u bioskopu svakako, znači vidite broj telefona 011-415-9800, pozovite taj broj, javit će nam se naša organizatorka, upisat će vaše ime i onda ćemo vas mi dalje uputiti, jel' tako, kome da se javite i Mina će vam već na blagajni, vidjet ćemo gde, to ćemo se sve naravno u kom tržnom centru, u kom bioskopu ostaviti dve karte za vas. Ajde još jednom, znači za one koji su mogućnosti i mogu da dođu ovoga vikenda, da ih pozovemo na show Disney na ledu. Tako je, Disney na ledu, odnosno Disney on Ice, Čarolija na ledu, od sutra od 19 časova, subota i nedelja u 6 prikazivanja u Stark Areni. Mislim da je spektakl za garantom. Da, i da treba da odemo svakako i da to pogledamo. Mina, svakako hvala, vidimo se mi još dosta toga. Tako je, bit će prilike i lepi povod. I da vidimo nešto ovoga puta. Nažalost, nismo imali ni neki snimak, ni neke fotografije da pokažemo gledaocima. Nažalost, zato što, evo, kao što sam kazala, oni tek su postavili, tek sada postavljaju tu novu predstavu. Tako da, ako nam se vrate sledeće godine sa istom predstavom, onda ćemo imati više materijala. Mada sledeće godine bit će još dosta događaja koje ćemo mi najavljivati. A čuli ste, znači, pozovite broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima. Javit će vam se naša organizatorka. Ostavljamo vam, znači, dve karte, odnosno Mina Lukić će vam ostaviti već negdje dve karte za koju projekciju. Svakako ćemo se dogovoriti. Mina, hvala još jednom. Hvala vam. Mi opet idemo na jedan kratak predah i u studio nam ulazi kreatorka Milena Rač.